Švedske bira ako na švedskom stolu ovo hoću. Neću, molim, niste ni njega prekinuli. Ne, prekinuli ste me sad za minut. Nećete me prekinuti. Ovdje ja prekinu za minut. Imaćemo, ja znam da ste vi šef ovdje, ali ne baš toliki. Ne baš toliki, dakle. Pokušajte me prekinuti, hajde da vidim. Molim vas. Gospodo, pola sata pauze. Pričajte kome hoćete sad. Ovo su privatni razlogi. Snimaj! Nisu ovo javni. Otkud im pravo da snimaju, a nemaju dozvolu općinu.